Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobroveče, dobroveče Srbijo, dobroveče dijasporo, dobro i nama u dobrom složenju svakog paneljka, tako i večeras. Dobra, prava, narodna, krajiška pesma. Uživat ćete pored malih ekrana, jer ovog trenutka kreće vaša omiljena, najgledanija muzička emisija dijaspore, kako drugčije nego Svrati u zavičaj. Dobro i nama došlaku u dobrom raspoloženju. A, dragi prijatelji, uvijek mi je zadovoljstvo kad mi dođe u goste zvezda naše narodne pesme, zvezda naše izdavačke kuće Melodija Records. Čovjek od porodice gdje uglavnom su trubači, ima tu i lepi i dobri, naravno, književnik, naravno, ali uglavnom on je sa svojom pesmom proneo širom sveta, ali se nije odrekao tog kraja i tih truba. Upravo svoje pesme uvijek je posvetio sa trubama, sa harmonikama, komponuje niko drugi, Miljko Vitezović, želim ti dobro veče i dobro mi došao. Hvala, Neđo. Hvala na pozivu. Bolje vas našao. Jesam nešto propustio najavi? Svi kako lepo. Pa ti sve znaš o meni, ja ne znam što mi je dao. A to je ono, znam uglavnom u naših gledaca, taj kraj tamo gore, to su obično to su trubački krajevi tamo. Jest, ali uglavnom. Ali ti si nekako opredelio harmoniku, pa pesme. Pa pošto ja sviram harmoniku, onda i komponijem, pišem tekstove, onda su to neki ljudi tamo sa kojima ja sarađujem, moji ljudi, tako da i trubači su zastupljeni. Uglavnom, ceo moj opus je vezan za Srbiju. Da, upravo to. Ali znam da si mnogo putuješ, dobro, možda trenutno sad, zbog ove korone i toga, putovao si dosta širom sveta. Ceo svet. 136 zemalja sam prošao, hvala Bogu, živ sam. Dobro, znam da si mnogo puta, imao sam neke prijatelje iz Australije, uvek spominju tebe, tamo je bilo fantastično, kaže. Pa, Australija je posebna priča, onda Kanada, Amerika, to je, mislim, stvarno, to su neki ljudi, ta stara dijaspora prava, oni mnogo vole naše pesme, zastupam ih onako kako ja znam i umem. Ljudi jednostavno kad te vide, vide zemlju. Ali možda nešto da te pitam, nikad te nisam pitao, znam što se kaže, dobro si rekao od tvojih prvih ploča i velikih pesama i šta sam tada da kažem, taj trubački je kraj, ti si lepe srpske izvorne pesme prvo snimio. Pa jednostavno ja sam Srbin. Kao prvo. A druga stvar, ja kao Srbi neću da budem muzička nacionalna manjina u svojoj zemlji. Znači, predstavljam svoj narod. Ali divne pesme. Pa ja ne volim, pa nemam ja ružne pesme, samo divne pesme. Da, to nema šta. Halo, dobroveče. Dobroveče, Neđo. Dobro i nama došli, koje se nama, dakle se javljate? Pa, redovni gledalac, Mile iz jednog sela Lapotice kod Bojnika. Dobro i nama došli. Dobroveče, Mile. Bolje vas našao. Izvolite, Mile, kako ste mi večeras? Pa, zna se, ponedeljak, 8:30, tačno u sekundu. Dobro i nama došli, kažem. Izvolite. Neđo. Tu smo, Mile, izvolite. Pozdravljam televiziju Dugu, Super D plus sebe, a i mog favorita. Pa kako se potrebimo ponovo, pre mesec dana kad je gostovo, od Visoke pa sve do Rudara. Dva meseca prošlo, vi kao brzo to. A sad sam došao iz rodnog kraja. Da. Miljko, sve znaš. Svaka čast, pa Miljko je stari borač. Pa hvala lepo, hvala na pažnji, pozdravima. Puno pozdrava. Mile, bit će neka pesma za vas, znam ja sigurno, evo, za Mileta, neku stroficu, može? Ako si mi raspoložen. Ide, Mile, Vajkovačkom prugom, ide Mile, ide Mile, sa još jednim drugom, sa još jednim drugom, ide Mile. Samo za Mila. A šta mi radiš? Od nas je ovu najskuplju udario. A nisi ponov pare da mi platiš? Pa nisam, da sam znao, pa da si mi rekao. Nisi se setio. Nisam, ostalo je u onim prošlim pantolonama. Veruj mi, da si mi rekao da hoćeš, ja bi stavio. Dobro, razumem te. Pa mora. Halo, dobroveče. Dobroveče, Neđo. Dobroveče. Milo je iz Loznice. Dobro vi nama došli. Ko je sa nama? Milo je iz Loznice. Mile, dobro vi nama došli, izvolite. Hvala, Neđo. Pozdrav za tebe, za tvoju ekipu, a posebno za Miljka.
I ja, pošto znam da dobro peva Srdalinke, ako može nešto, neku stroficu. Pa on je tu. Moj zumbule, aj berigo moja, tugo moja. Jo. Moj zumbule, da vidim ja ove moje momke, imate li nešto, častimo čovjek. U venu. Joj. Moj zumbule, što si uvenu. Bravo Miljko, bravo. Idemo, vraćamo se dobroj pesmi. Naravno, Miljko raspoložen. Sad će probat nešto nabaviti neko ako nešto jest da šuplji džepovi. Pokušaj, pokušaj. Pa do, pokušat ću. Idemo, uživamo svi. Miljko i Tezović, samo za vas. Uživamo. Da, ovoj se kući veli, dobro došli prijatelji, svaka čast majstore, to je ona prava, uvijek nam dobro došlo ovako u dobrom složenju. Pa evo, putovo si dosta, rekao si, ima li neka anegdotica ovako koji su nikad neš zaboraviti, a ovako neka lepa za naše gledalce, malo da i dočaramo neko svojim putovanjima, možda sa kolegama, ima mnogo što šta. Pa evo jednom prilikom put za Australiju, dug put, ide se preko okeana, ohoho. I desi se jedan kvar na avionu, desi se dim u avionu i mi svi gledamo, uplašili se živi, to je bila ona desetka, stara Jugoslavija. Kad pilot dolazi i kaže, dragi putnici, nemojte se uzbuđivati, u avionu je izgorela neka nevažna instalacija. A ono u stvari, Galeb sleteo u rep. Da. I onda smo sleteli... Negde je Singapur, tamo... Ali niko ni ne zna šta se dešava. Pa niko ne zna. Ne bi ni znali da se nije oglasilo. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče, Međo, ovde Todorović i Francuska. Dobro mi nama došli, kako ste vi večeras? Pa super, uvek uz vašu emisiju mora da se bude dobro i sa tvojim dobrim gostima, kao i uvek. I večeras isto pozdravljamo su vaše goste, posebno našeg Miljka Zemljaka. Veliki pozdrav za njega, njegovu porodicu. Hvala. A lepo. Ovo što goj otpeva, mislim, za našu Ježevicu, ako može nešto. Biće dobro i svako dobro, Međo, prijatno. Svako dobro, živjeli. Živjeli, hvala. U zdravlju, zdravlju se gledali, slušali, dobro nam došli ovako u dobrom služenju. Pa to je tvoj kraj tamo. Pa da, neku tvoju lepu. Biće, da. Sljedeće će biti za njih. No, ono, gospođa, želela stroficu, znaš, onako fino, tvoja, onako.
Nešto? Nešto da, da ja pa da, uživo, onako lepo, da, da ona tražila, da. Ma dobro, mislim. Aj ćemo sad, imamo da, da, direktno. Imam ja. Ne, pa... Spremio sam. Da ne gubimo vreme. Halo, dobro reče. Halo, dobro reče. Halo, dobro reče. Halo, dobro reče, moje poštovanje. Dobro i nama došli, koje se nam odakle se javljate? Bolje vas našli. Tvoj drug, drugarica. A, Dušanka na vezi, je li tako? E, Dušanka na vezi. Dobro došli, Dušanka. Dobro moj, dobro veče tebi, svako dobro. I svakog ponedeljnika Dušanka zovem na mesto i čekam mog druga prijatelja, najboljeg. Evo, ako neđe, pozdrav tebi. Dušanka je bila za vikend malo kući, napravila baterije, da znaš. I još malo u čurugu. Evo, ako pozdrav za tebe, za svoje gosti. Šta ima u čurugu? Gospodina Vitezovića i... Pozdrav svi našim dragim gledalcima, pozdrav mom Saletu u režiji, moje porodice u Turugu i Mirko ako može da opeva bilo koju pesmu od Čafeta, jednu na kustopisu, znaš ti ko je voleo Tesem Dalinge. Ljubite Dušanka, puno je veliki pozdrav svima. Svako dobro, živjeli, zdravili, zdravili se gledali, slušali i dobro i nama došli ovako u dobrom, dobrom raspoloženju. Evo čuo si. Sjetuje me majka i brine se za me, gde provodiš sine i noći i dane, s kim provodiš sine i noći dane. Da, da, bravo Miljko, bravo. To je bilo za Dušanku. Znam ja gde provodiš noći. Harmonika, listanje tekstova, piše pesme neke. Šta kaže? A, to posebno za pecanje. To je... To je to da zaboraviš. Da, to nećemo. To, ta znam da je posebno pecanje kada je u pitanju. Tu si, kažu, pravi maher. Tako kažu. I na blinke. I na one, one kako, noklice. Svi me hvale, ja ne verujem. A zato kao stari ribolovac, šešir nakriviš, ono tačno, znaš, ja odeš tamo i to. A znam ja, da nema to. Dobro, vraćamo se dobroj pesmi. Idemo, Miljko ovog trenutka, samo za vas, uživajte. Idemo svi da pevamo, igramo. Jao, kako ti dobra pesma ova. Pa, Branko Svetinović Laki napisao lep tekst, ja muziku. Miće Petrović, Bog da mu dušu prosti, lepo svirao i sve je to tako. Ja tako odem kod komšica upakovan na kafice, ovako fino, lepo. Jeste. Ma da, to je tako. Ono, komšinice, šta ima novo kod mene? Da, na kafice svrati, ali oni mene zovnu. Ja krenem ka televiziju, oni kao, komšija, neđe, dođemo. Ja dok dođem televiziju, jedno deseta kafa već popijem. Da, da, komšinice je komšinice. Da, naravno. Evo, kada u pitanju vic, ako je vic, nema veze. Ako nije. Šta misliš? Čekaj, imam ja i zagonetku. Dobro, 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 tu sam ja. Ne peži. Znači, ovo šobe. Došao je era. Ajde, čujemo. U Beograd, obuko narodnu nošnju, brkove. Nagladio lepo, seo u Soko voz za Novi Sad. Preko puta njega sedi jedna devojka lepa, ovako mini suknja. Prekršta noge levo, gde se on je zagleda, gladi brkove. Tako prekrštajući nogu, on njozi neprijatno bilo što on nju gleda. Prekrštajući nogu, ona prdne. Pa nije smiješno. I ona se zbuni, on ustane onako erski, otvori prozor i napolje gleda ovako. Kaže, izvinite molim vas, šta mislite, kako će vreme sutra biti? Kaže, sudeći po vetru padaće govno. Pa dobro bre, pa Miljko, pa nizam se, pa tu gledaj naša ponos, naši mladosti, moramo malo nešto drugačije, malo. Dobro, halo, dobro reče. Halo, dobro reče. Halo, dobro reče. Dobro i nama došli, koje ste nam, odakle se javljate? Halo? Čujemo se. Pozdravi Čačka. Halo? Halo, pozdravi Čačka. Izvolite, dobro, dobro i nama došli, izvolite. Možemo li jednu pjesmu da ove zamolim?
da svije glas, a posebno da Miljka Vitezovića, obećao mi jednu pjesmu njegovu. Svi mi kažu da je moja i ljepša i mlađa, ja proklepam uvijek gdje se tu ulje slađa. Svi mi kažu da je moja i lepša i mlađa, al šta vredi kad sam proklet, tuđa mi je slađa, tuđa mi je slađa. Specijalno za vas. Pa i ona tuđa jabuka, ona kada je od komšije kaže... Pa uvijek slađa. A dobre jabuke, ali ona komšina je... Lepa bašta. Lepa bašta. Dobro, ti ispriča ti vic, vic, ako je vic, ako nije, nema veze. Ali imamo jednu zagonetku, može? Ti si ovako dobar čovjek. Ajde, ne vidi, možda, možda sam dobar. E ovako. Ali, ako si spolno mobilni, da se nekom snađeš... Ne. Ja još komšija, izvinite. Dobro. Kaže, govori bez usta i jezika. Govori bez jezika. Evo, počitaj, slobodno. Evo, govori bez usta i jezika. Olovka. Mora Mica ti rekla. Ovo ti je Mica olovka, rekla. Olovka, nije, jao, Mico, nije. Pa šta mi radiš? Olovka, nema usta, nema jezik. Pa da, znam. A dobro, ali... Nije, Mica je dobro. Mica, ne možeš ti Mica od danas neće. Ja čujem da neko rekao, jao, kako ste spasili ovog puta. Dobro. Pa dobro, dobro. Radili se šta, skupljali se pesme. Pa ništa sad specijalno nisam pripremao, radim neke druge stvari, ali bit će nešto. Jer se javljaju mladi malo da pitaju. Evo sad imam jednu pesmu, Sabor narodne muzike, pevač je radio pevač Ivica Stančić. Tvoju pesmu kao i prošle godine si bio? Jeste, i prošle godine i pretprošle godine, ove godine isto je primljena na komisiji. Pesma je vrlo interesantna, vrlo fina. Prava ljubav do večnosti traje. To ćemo da vidimo kako će da bude. Kad je to u pitanju, nemate šta. Vraćamo se na ovoj pesmi. Uživamo svi. Miljko Vitezović, samo za vas. Thank you.
Idemo dalje u dobrom raspoloženju. Miljko je večeras izuzetno raspoložen. Naravno, vi dobro došli ovako u dobrom raspoloženju. Pričali smo, ti voliš da pecaš i ja uvek kažem, Miljko je dobar ribolovac, ali nešto mene interesuje, ko više laže, ribolovci ili lovci? A to je uvijek nerešeno. Ne može biti nerešeno. Yes. Neka... Ovaj ulovio jelena s velikim rogovima, ovaj ribo sa velikim očima. Da, ali to je nerešeno. A nije, viš da nije nerešeno. Lovci pobeđuju ili moraju da lažu iza kera? Da, moguće. To nije da moguće, tako bolji, je. Bolji su onda. Da, bolji pa, bolji. Naravno. Ako što je pitanje, imali neki nastupa? Nema baš sad. Ja baš nisam, više se bavim kompozicijom i nekim aranžmanima, sad nešto pripremam, tako za neke pevače. Tako da ja za sebe još nisam odlučio kad ću, šta ću, zbog čega ću i koliko ću. A mi čekamo nove pesme, to je. Mislim, ko čeka, taj dočeka, pa da, hvala Bogu. Biće nešto. Biće sa trubama, opet malo i nastavno. Pa biće svega, biće mešavine. Da budu svi zadovoljni. Da bude i kuća zadovoljna, i ja, a i narod normalno. Naravno, i svi uživamo u novim pesmama, jedva čekamo. Hvala Bogu, normalno. Evo, primjer, ona kuća, kad se spomene, to je veliki hit. Svega mi je kuća puna, od tavana do podruma. To je prva. Milionskim, to je zaista onda išlo, strašno. To je bilo, mislim... Šta bi sada onako hit da naiđe? Pa... Desit će se, ko zna, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Dobro, polako se rastajemo uz pesmu. Imam želju i obavezu ljudima sa Fruške gore. Dobro. Jednu pesmu koju sam napravio, a to je pisao tekst Branko Cetinović Laki. Najbolji je iz Iriga Sava. A jao, to je ono što sam ti rekao. A, to je ta, bravo majstor. Ono najskuplja. E, to si mi sad obradao. Udario si za kraj baš ono što kaže najskuplju. Hvala ti. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Halo? Da li je pukla veza? Izgleda da je pukla veza. Dobro. Ništa. Zahvaljujemo se. Hvala, neđo. Došao ovako dobro na spoloženje. A ja ću Savu da pozdravim. Pozdravim Savo i pozdravim sve gledaoce i slušaoce televizije. Uvijek dobro došao. Uživamo svi, niko drugi nego Miljko Vitezović, samo za vas. Pričaju žene, najbolje iz Iriga.
nebi kad pričaju žene, najbolje iz Iriga Sava. On osvaja sve metar po metar, najbolje Sava geometar. Kad premeri iz Iriga Sava, ne sme curu da zaboli glava. On osvaja sve metar po metar, najbolje Sava geometar. Kad premeri iz Iriga Sava, ne sme curu da zaboli glava. Ne potajno ga volu, mehnu se na ujka Nikolu. On osvaja se metar po metar, najbolje Sava geometar. Kad premeri iz Iriga Sava, ne sme curu da zaboli glava. On osvaja se metar po metar, najbolje Sava geometar. Kad premeri iz Iriga Sava, ne sme curu da zaboli glava. Idemo dalje u dobrom, dobrom raspoloženju. Hvala Miljku nad predivnim pesmama, dragi prijatelji. Ali kada je u pitanju izdavačka kuća Melody Records, nama je drago, imamo mladog pevača u kojoj polažemo velike nade. Upamtite dobro, Brane Pucar, želim ti dobra veče, Brane, i dobrodošao. Dobro veče i vama, kolega Neđo, bolje vas našao. Evo, dragi prijatelji, kako kaže, zumbirajte malo. Ajde malo zumbiramo. Da vidimo novo izdanje, evo ga. Jao, kako je lep, Brane, jesi ovo ti ili brat? Ja sam jedini Branimir Pucar, nema ni jednog drugog. Da, evo, vidite, dragi prijatelji, novo izdanje izdavačke kuće Melodija Records. Da li imamo uključenje možda? Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro i nama došli, ko je sa nama? Da li se čujemo? Ne čujem. Ništa. Evo, Brane, CD ugledao svetlost dana. Voleo bih još jednom za naše gledalce da i naše saradnike da kažeš s kim si sve radio. Mikrofon samo. Pa evo, još jednom ću reći, znači, sve pesme mi je komponovao i aranžirao gospodin Igor Golubić. Pozdravljamo puno njega. Pozdravljamo ga puno. A što se tiče tekstova, pet pesama mi je pisao gospodin Petar Bursać i njega pozdravljam ovom prilikom. I tri pesme mi je pisao gospodin Miljan Vujatović i njega pozdravljam ovom prilikom. A kaži mi šta kažu sad prijatelji, kritike, ja mislim da su pozitivne, pesme su jako dobre, dobro si otpevao, šta kažu prijatelji? Znači, kažu oduševljeni su, znači, apsolutna većina oduševljeni su. I da ne nabrajam, rodbina, komšije, prijatelji, fanovi i tako dalje i tako dalje. Zovu ili polako kažu, Brane, svaka čast. Naravno, svaka čast, to legendo i tome slično te... Ja sam imao priliku i čuo sam kad si počinjao kako si jednu svadbu došao, doveli te ti, raspalio, brale, nema da gori zemlja što ja kažem od pesme. Pa da, to u stvari puno lesto, nije to svadba, puno lesto i onda sam ja tad krenuo
I onda su me zapazili kolega Goci Ristić i sad pokojni kolega Lazo Pajčin. Oni su prepoznali taj moj talenat. I doveli do Igora. Da, doveli do Igora. Inače, ja Igor Golubić, gospodin, mi se znamo dugo vremena, tako da je... Pravi majster. Pravi majster. Halo, dobro večer. Dobro večer, Mećare moj. Dobro vi nama došli, koje ste nama, odakle se javljate? Javlja se Rade sa Vranjeva, kod Zornika, Lijepa Republika Srpska. Dobro vi nama došli. Hvala lepo. Za tebe, za našu televiziju Duga Plus, pored za Sašu Vrijednog koji radi u režiji, pozdrav za našeg dječića Branimira, samo neko ura napije, dobar je dječko, biće dobar, legevina. Rade! Samo neko, ali moramo i našu Micu pozdraviti, kako lepo, tamo radi za kamere. Eto, ja Micu ne vidim, a sad sam čuo moj red. Da znate da je lepo tamo Mica, ona to lepo, da nas vidite ovako lepo, ona to lepo nema, radi kod nje, nema. Ja veliki pozdrav vama i vašoj porodici, svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlji se gledali i slušali i uvek nam dobro došli ovako u dobro raspoloženju. Koliko ima pesama, evo, za naše gledalce da kažeš? Ukupno 8 pesama. Dobro. 8 pesama. Večeras ćemo, što kaže, drugo poluvreme da slušamo. Tako je. Šta kažu ovi za ono ženska roša? Pa, mnogi su se pronašli u njoj. I ja sam. A šta da radim, tako je. Dobro, Brane, idemo na pesmu. Idemo na pesmu. Ajdemo. Idemo. Uživamo svi, upamtite dobro, dragi prijatelji. Novo ime na estradi. Brane, Branimir, Pucar, samo za vas. Priječa
Gdje god dođem ime ti veličam. Nek se znade da radovo jesi, mirno spavaj na rajskoj adresi. Nek se znade da radovo jesi, mirno spavaj na rajskoj adresi. Većeg borca teško da je bilo, moj si ponos, poprici Gavrilo. Kad ti po men u Pazovi damo, da si heroj, to najbolje znamo, to najbolje znamo. Idemo dalje u dobrom, dobrom raspoloženju. Bravo, Brane. Bravo. Upamtite dobro. Branimir Pucar, novo izdanje Zračke kuće, Melodija Rekos. Idemo. Halo, dobro veče. Dobro veče, Neđo. Dobro vi nama došli. Koje se nam odakle se javljate? Rada, Radmila, kako god hoćete sa Bankpola. Dobro i nama došli. Kako ste vi večeras? Odlično večeras. Posebno kad vidim našeg Branimira, naš mladi podmladak. Krajišnik, pravi, nema. Pravi, nema. Veliki pozdrav Neđo ide za tebe, za Branimira i za sve tvoje goste i za sve vas zaposlene u TV Dugi, u najboljoj televiziji. Hvala vam lepo. Hvala vam lepo. Jedan veliki pozdrav za Branimira, divno pjeva, ne zna se koja mu pjesma ljepša. Hvala, pozdravi za vas. Pozdrav za Kordu. Tako je. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zajedno se gledali i slušali i dobro vam došli u ovakvom dobrom, dobrom raspoloženju. Pozdravite i kući, naravno. Evo, čuli ste kako to, Brane, lepo zvuči kad te hvale. Da. I upravo sam te zato pitao kako reaguju prijatelji, familije kad to čuju, onako baš si lepo otpevao, baš lepo, pesme dobre. Sve je dobro. I ovaj, evo sad, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobro i nama došli, koje se nam, odakle se javljate? Dobroveče. Dobroveče, u programu ste. Pozdrav tebi, neće, pozdrav Braniru. Ali Brane, evo. Evo, mačte iz Drvara. Pozdrav. Pozdrav za Drvar. Želimo za Neđi, za Branimira sve najbolje, da na Neđi dugo poživi, vode emisiju i Ljuta krajina iz Drvara, da neku napija pjesmu Majca, ženbi, nema raja bez rodnoga kraja. Evo. Nema raja bez rodnoga kraja, bez rodnoga kraja. Nema prela, nema običaja, nema običaja. Bravo, Brane, bravo, Brane. Idemo. Šta mi s kojoj će sad pesma biti? Pa, sad ne bi znao da kažem, pošto nisam... Nek naša režija tog... Nisam pravio ja razpored. Da, naša režija. Idemo, mi uživamo, upamtite dobro. Brane Pucar, uživajte svi. Svaka vječe ljepotica, a mi srce osvojila jedna mala vaspitačica. A mi srce osvojila jedna mala vaspitačica. Marce tuđe djece, muško rodi meni, čim se djete
krsti je tebe laženi. Pad se ti posvjeti je našem obiliću, neka druge rade tamo u vrtiću. Plave, prisustvo mi njeno prija, posle sili avantura, ona mi je najmilija. Posle sili avantura, ona mi je najmilija. Pance tuđe djece, muško rodi meni, čim se djete krsti, je tebe lola ženi. Posvjeti je našem obiliću, neka druge rade tamo u vrtiću. Da ova moja sa ramena luda glava i u duhu krajine da mi dijete vaspitava. I u duhu krajine da mi dijete vaspitava. Pance tuđe djece muško rodi meni, čim se dijete krsti je tebe lola ženi. Posvjeti je našem obiliću, neka druge rade tamo u vrtiću. Idemo dalje u dobrom, dobrom raspoloženju. Evo, dragi prijatelji, rekoh ja vama, Izačka kuća, Melodija, rekoh, s puno povjerenja imamo mladog krajiškog pevača, nova zvezda krajiške pesme, Brane Pucar, svaka čast za ovu pesmu. Nema kod tebe, hvala, ni gore ni dole. Znaš ti, u stvari, teo sam neki vic, ako je vic, ako nije, nema veze. U stvari, jednu zagonetku, može? Može. Može? Može. 100%. 100%. Ajde da vidimo. E, sad slušaj, dobro. Zimi putuje, a leti hladuje. A još jedno. A ti ako imaš telefon, zovi pomoć. Šta ti kaže? Ako zatreba. Ako zatreba, uvijek pomoć, prijatelje. Zimi putuje, leti hladuje. A? Šta bi to moglo biti? Polako samo. Pa to je jedan, kako bi se reklo, starinski način prevoza. Da li, pa dobro. Da vuku ga životinje. A mogu i životinje vuku? Mogu životinje da vuku, mada sam, ljudi samo sede, ljudi ne mogu da vuku samo a životinje. Čekaj, to si sad meni rekao, to je slično kao ono Deda Mraz. Pa da, u Laponiji je to dosta poznato i to odmara leti u šupama, a zimi se deca koriste taj predmet ili sredstvo da bi se spustili niza stranu što se tiče brda, snježnoga brda, jednom rečju sanke. Svaka čast, majstore, a to s brdima, bravo, nešto ću reći, halo, dobro reče. Pozdrav, Nećko. Dobro vi nama došli, koje se nama, dakle se... Aleksandar ovdje, Nova Pazova, pozdravljam tebe, pozdravljam Branimira, želim... Pozdrav. Želim sreću u početku karijere, tebe posebno režiju, sve ljude tu u studiju. Želim da izjavim porodici Laze Pajčina saučešće. Naravno, veliki je čovjek, nažalost, umro. To je bio veliki čovjek, a zove i veliki tekstopisac. Više krajiška muzika neće biti ista otkad nema Laze. Veliki je gubitak. Čovjekom napisao je brdo pesama i svaka mu čast. Kao zove, mnogo mi je žao. Najviše se radi toga i javljam. Mnogo mi je žao ono jutro kad sam vidio ujutro.
što puštate vi na dugi. Žao i nama. Tako da, eto, to je veliki gubitak i naravno saučešće porodici Pajčin. Evo, upravo rekao sam ti da zaista mnogo krajišnika sad će zavoleti tvoje pevanje, tvoje divne pesme, a mi da se ponovo vratimo divnoj pesmi. Pre nego što se vratimo divnoj pesmi, da vam kažem jednu informaciju u vezi moje pesme Đedo. Inače, moja majka je dala osnovne podatke o mome pokojnom đedu, gospodinu Miljanu Ujatović, koga i ovaj put opet pozdravljam, i on je to nekako prepakovao i eto, sve fino urečeno u pesmi i predstavljeno, promovisano. Idemo, Brane. Brane Pucar, uživamo svi. Idemo. Stanicu ispratio i u indeks 10 evra, tad mi krišom ostavio. I za sreću kantu vode majka stara prolije i reče mi: čuvaj se, ko Boga te molim. Kad fakultet ne ide, važem svoje roditelje kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Važem svoje roditelje kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Stari istinu ovu gorku znao, odmah bi se momentalno mene odrekao. Pola para propio, pola prokockao, a od svojih usta meni sve za školu dao. Kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Važem svoje roditelje kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Kinje stalno ganjam, pijem veče svako, i na faksu uvijek kažem nije meni lako. Otkidam se od učenja i ispite spremam, a nijedan kolokvijum pa ni uslov nemam. Na fakultet ne ide, važem svoje roditelje kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Važem svoje roditelje kao za medalju, svaki mjesec pare za rakiju šalju. Još ako je ona domaća, a? Tako je.
idemo u dobrom spoloženju. Evo, predivnim pesma, dragi prijatelji, rekoh ja, Zračka kuća Melodi, rekoh, ponosimo se naravno i sa našim zaista Branetom, koji je, eto, predivno pevač i naravno dobre, dobre, izuzetno pesme. Evo još jednom, pre nego što se rastanemo, da ponovimo lepo još jednom saradnike tvoje. I... Ajde, prvo ću pomenuti te saradnike, pa ću onda pomenuti neke moje fanove sa ovih društvenih mreža. Ajde, promeni fanove, ajde. Znači, prvo ću saradnike. Igor Golubić, aranžman sve pesme. Onda Petar Bursać, pet pesama. On je pisao. I Miljan Vujatović, tri pesme. Dobro. E sad, što se tiče, kao što sam rekao, fanova sa društvenih mreža. Znači, pozdravljam prvo Stefana Bašovića, pa onda Darka Pelengića, pa pozdravljam gospođu Snežanu Mihajlović, pa pozdravljam gospođu Radmilu Rodić i ostale moje, sve fanove, ostale koji me rado slušaju i koji čak i glasaju za predlog hit dana i hit nedelje moje pesme, pošto moja naslovna numera Ženska roš je već par puta bila oko vas u emisiji. Ko nas je pisao za, pevo za mene? Tako je, vi ste se pronašli njoj, zato volite tu pešu. Da, naravno, verovatno, ja znam da i tvoji kući sad gledaju i da ih pozdraviš, naravno. Tako je, znači, pozdravljam celu moju familiju, znači, užu i širu, znači, roditelje, moju sestru i ostalu mnogobrojnu rodbinu, i komšije i prijatelje. Naravno, dragi prijatelji, rastavimo se uz pesmu, a vi dobro upamtite, Zračka kuća Melodija Rekords i Nova zvezda Krajiška, niko drugi. Brane Pucar, hvala ti šednom. I uvek mi dobro. Hvala i vama. Uživamo svi, Brane za vas. Što po noći nemam sna i ne želim ljubav drugu. Što po noći nemam sna i ne želim ljubav drugu. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Kako bi ti duši bilo da on u kafani pije? Šta bi rekla tvoja majka, bez ljubavi život nije. Šta bi rekla tvoja majka, bez ljubavi život nije. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Pa da shvatiš šta je tuga. Makar nekad poljubi me, pogledaj me kao druga. Makar nekad poljubi me, pogledaj me kao druga. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Imaš i ti brata, kako te ne voli. Kako bi ti bilo ovako da voli. Thank you.
Idemo dalje u dobrom, dobrom raspoloženju. Hvala, naravno, našem mladom pevaču iz Zračke kuće Melode, rekao s Branimiru Pucaru, Nardin Brane, svaka čast. A već vidite, momka pored mene, dragi prijatelji, mogu reći direktno s aerodroma, pravo u studiju 11 televizije Duga Plus, kaže, to je snaga, velika je to snaga kada je u pitanju televizija Duga. Jovan Joc, želim ti dobro veče i dobro mi došao. Dobro veče, Neđo, pozdravljam sve vas i gledaoce i tebe najviše. Poželio sam se baš. Hvala lepo od srca. Evo, moram ti reći, Jovane, da kad si prošli put bio, zvali su me ljudi, pitali gde je, šta, kako, dok ja njima objasnim, evo, došao ti kod nas. I ovo, ponovo, opet, s dobrim pesmama. Imam dobre pesme, sad nove, uradio sam nove četiri. I čekamo izdanje Zračke kuće Melode. Ubrzo, ja mislim za 10 dana bit će kompletirano još četiri pjesme. Jesi menjao ovaj autore ili si... Jesam, radio mi je sad Boca Tomašević. I njega puno pozdravljamo, naravno. Dobro mi je odradio, je stvarno super. Najbitnije kad je pevač zadovoljan u ovom svemu, to je najbitnije. Ja jesam i osjećam. Da, I onda to te ponese i u studiju lepo otpevaš, kad pesme onako kad pevač... Ja mislim da su dobre pjesme, da su prave pjesme i odradio je čovjek stvarno. Ja mogu te reći da ovo što sam slušao sada, prema što naši gledalci čuju sada, mogu te reći da su ne dobre, nego predobre. Ja mislim, ali zaista... narod će da to odluči, da vidi, da donese odluku. Kako, ali ja mislim da će biti... Dobro, Jovane, kada je, evo, rekoh ja, ti nama pravo s aerodroma, pa u studiju 11 televizije Duga Plus. Evo, zbog naših gledalaca, vole bi da im kaže gde su stvari. Pa živim u Švedskoj, sam gore u Malme. Imali ono noć, ono, ja što volim, ono kad se menja 6 mjeseci, onako šest... Nije, kod mene je baš dobro, to je više gore 1200 km. Pa ja sam bio tamo, pa onako kao jutro, ono kao noć, lepo, ono sve bilo... Švedska je dobra zemlja, fina, top, nijako sad je toplije nego prije. Ali nigde nema, kao zavičaja. Ne, to je povučen, gdje god odeš, vraćaš se kući. Jovane, ajmo prvo da krenemo sa pesmom, pa ćemo pozdrav pričavom. Uživamo se i upamtite dobro, dragi prijatelji. Na ovoj zdanje uskoro u izdavačka kući Melodi Rekos. Upamtite, Jovan Joc, ovog trenutka samo za vas.
Idemo dalje u dobrom, dobrom raspoloženju. Rek, upamtite dobro. Jovan Joc je tu raspoložen, svaka čast za ovu pesmu. Majstore, šta se kaže? Čuo sam i od kolega, kažu tamo kad treba zovu Jovu, kaže Jovane, dolazi, ne, ja verujem ti odeš tamo. Gledao sam te, mogu ti reći, dragi prijatelji, dobro pravi atmosferu, to je najvažnije. To je u stvari publika to voli. Mene zovu posle 11. Kad svi cugnu, da sam ja znam. Da, da, to je, tad ja radim. I nastala ova pesma. I kaže, imao sam prilike da te gledam i stvarno atmosfera je... U stvari, bitna je atmosfera stvoriti među publikom atmosferu. Da, da, sve je veselo da se... Naravno, to je upravo to i vidim da si takav i da zato te verovatno i zovu i sve. Zbog toga najviše. Kaže mi šta kažeš za nove pesme? Tvoji najbliži? Kažu da su dobre pjesme, da će, ja mislim da će biti dobre. Da. I podrška kući, kažeš, nema. Kaže... A stari sad gleda, moj tata. Pa da ga pozdravimo, naravno. Pozdravimo staroga i gledaju mnogi moji. I koji veruju u tebe i naravno koji su ti predlagali da i ovo kreni radi. Pa jesu neki, jesu neko i nisu, ali malo su predlagali, da ti kažem iskreno. Ja sam iskren, ja uvijek iskren. Ali dobro, to je ta... To je ta tvoja ljubav koju ti voliš. Ja to volim i ja to gonim. Ja, I svaka čast. Idem što da sve više. Sad smo čuli predivnu pesmu. Saradnik se rekao ko sve radio, nema šta da se kaže kada je u pitanju. Samo da kažem za dvije pjesme sad što imam da pjevam. Jedna rođendan se zove pjesma i jedna ona da me majka dočeka. To je, samo tamo da te ovako bolje ovako. Tamo gledamo kod Mice. Da. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro i nama došli, koje se nam, dakle, stavljate? Alo, ovdje je Jasmin iz Švedske, Jovanovo prijatelj, želim samo da pozdravim svi u vas. Evo, makni to. Pozdravljam drugara svoga i sve svoje u Miljaranu. I želim sve najbolje i samo naprijed, Joc. Živio ti, Miljaranu. Živjeli prijatno. Pozdrav i tebi, tvoje porodice, da se živi zdravi. Živjeli u zdravlju, zdravi se gledali, slušali. Ovako je lepo čuti prijatelja koji daju podršku. Mnogo kolega imam i hvala im da ih pozdravim gore. I Dragana Čoluka i imam... Mnogo, mnogo, mnogo. I ono je baš lepo poslije dana. I Rizu jednoga sa Kosova, to je dobar čovjek, dobar moj Jaran. I vole te slušaj. Vole me, svi mi vole. Eto, dobro. Ajmo mi opet na pesmu pa ćemo. Idemo, gunimo. Idemo, nego. Halo, dobro večer, neko nama lepo reče. Halo? Dobro večer, samo da pozdravim rođaka, veliki pozdrav iz Štajera i samo naprijed rođu udri. Živio rođače moj, pozdravljam ja tebe i tvoju familiju, da se živi zdravo, pa ću na vratu Štajer. Da čekamo, da zapjevamo. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlju se gledaju, slušaju, nema Jovane. Jesam ti rekao kolika je snaga televizije duga, nema. Ovo je dobar rođak, oženio od moje sestre, nerađene čerku. On je rodom iz Višegrada i živi u Štajeru i dobar moment, pravi iskren. Au, kako ćeš ti imat posla posle ove emisije, kao živi. Ali ja pjevam za njih džabije, sve uvijek, nikad dobro, ne treba. Pa dobro. Za rodbinu, za kolege i tako. Alo, idem i za sirotinu, sve, treba pomoći sirotinu. Dobro, idemo, vraćamo se pesmi. Biće para. Naravno, Jovan Joc, upamtite dobro, samo za vas.
A šta da kažemo, dragi prijatelji, kada je u pitanju dobra pesma, dobra balada, svaka čast. Hvala, Neđo. Lepo si otpevao i lepo Boca to uradio. Super, svaka mu čast. Pozdravljam Bocu još jedan put. Ja znam da oni to... I nastavit ću sa njim saradnju, sigurno. Da, naravno. Znam da gleda i puno ga pozdravljamo. Evo, upravo, kao što si rekao, posle ove emisije biće mnogo poziva, mnogo ovaj... Naši gledalci sad imaju priliku da te čuju, a i bit će poziva i za svadbe i za sve druge svadbe. Ima veće pozive, ima. Imam zakazano. Znači, već ima. To je važno, znači, da se radi, pogotovo tamo u Malmö ili tamo, je li tako? Da, gore slabije. Slabije je gore. Ali ti zovu ovako druge države? Imam za naš kraj, imam za Švicarsku, tako, Austriju. Aha, gde su naši. Da. I to je dobro, to je dobro. Uglavnom, zbog toga što... Ja verujem da imaš dobar repertoar. Jel, ono što sam video, kako ti to isto lepo, da, atmosferu praviš, e, to je to. Ja volim to. E, dobro, sad mi reci, šta voliš više, vic, ako je vic, ili zagonetku? Šta bi ti? Bio sam prije za sve majstar. Da. Za odgovore ti, ali ne znam sad. Znači, zagonetku? Može, može. Aj, dobro. E, dobro. Ne znam, zvat ću ja negdje. E, pa uvek, pomoć prijatelje, naravno, čekaj samo. Evo, ovako, glasi. Druge zove, sebe ne čuje. Još jednom pročitam. Može. Druge zove, sebe ne čuje. Ovo je teško. Ali ovaj bi znao u Malme, Dragan Čoluk. On zna. Zove ga, gdje je telefon? Telefon zaboravio. Ali ja mislim da ga i ja to bi možda znao. Pa slobodno ti, ako ti je tu pri ruci telefon. Nije. Kažeš, prijatelji, izvini, ovaj neđe zeznut. Zvono je. O, svaka čast, majstor. A, pa vidi. Ali vidio sam samo prvo slovo Z. Od tebe, malo sam izbacio oko. Gde si vidio? Vamo Z. Nema tu. Neko moglo biti samo Zvono. Aj, aj, koji si ti. A, da, dobar. Ne mogu ja da ne svrnem, barem slovo. Znači, to se pogleda. Da, pa vidim ja ti, nećeš telefon ko veli. To mora biti to. Svaka čast, majstore. Dobro, idemo dalje u dobro raspoloženju, da se vratimo, naravno, dobroj pesmi. Idemo sad opet da čujemo nešto lepo. Da. Ovako smo svi zaigrali i malo i plesali u studiju danas. A šta je ovde, viš kako lepo veselo. I znam, sigurno da naši gledalci pored malih ekrana uživaju. Ja imam sve. Jovan Joc, samo za vas. Hvala, živio.
Bravo, Joco. Hvala, šta se kaže, namenska pesma, Jovane. Ova baš se pjesma stvarala na rođendan moje supruge. Isti dan radili smo sve i tekst dobio, radili muziku, sve smo, melodiju sve. Ja mislim da je ništa lepše. Posvetio sam nju. Ništa lepše, nisi mogao poklon da je poklonio se. I mogu da pozdravim samo kratko. Naravno. Od moje sestre nerođene Milke Smiljić, što živi u Banja Luci, želim da pozdravim kumu, ne znam kako se zove, živi u Kanadu. Dobro. Imala je 18. ja mislim rođendan, a sa zakašnjenjem. Želim joj sve najbolje od mene, od srca moga i od moje sestre Milke Smiljić. I supruga, da, tako. I moja supruga, jeste. Evo, Jovane, moram da te pitam, mi kao ono klinci, kao mali, imao su neke idole, su nekog voleo pevača, pevačcu. Jesam Mitra Mirića. Mitra, jel? Da. I to ti je onako bio idol? Da. A ovako, Mileta Kitića najviše, sa njim sam bio po Frankfurtu i tako, po zapadu. Družili se, da, pevali. Da, Mile. Da, pravi majstor. Pravi, nema. Pravi čovjek. I majstor je daleko od toga. Ljudina je ovako, ima srce. Pa, zna se. Da. Halo, dobro večer. Halo, dobro, evo polako, ali sigurno si rastemo. Želim ti puno uspeha. Dolazim ubrzo ja sad. Najdalje 10 do 15 dana dolazim da ove četiri završim pjesme i da dođem kod vas da izdam taj CD. I ovaj komplet. Da. Da, naravno, slušali smo sad još jednu pesmu i dobro došao. Hvala i želim vam sve najbolje. Zdravlje, veselje i da čestitam Uskrs sad što dolazi našima svima. Da. Evo, dragi prijatelji, upamtite dobro, Jovan Joc, znači Jovan Joc, od večeras imat ćeš puno posla, ja ti kažem. Hvala, drugi. Svako dobro, živio, uživamo svi. Jovan.
Tek smo počeli, ali što je lepo, kratko traje, dragi prijatelji, došli smo samo u kraju, vidimo se 7 dana, ostanite uz vašu moju porodičnu televiziju, televiziju Dobro Plus. Svako dobro, prijatno i zdravlje, zdravlje se gledali. Puno vas voli, ljubi sam vaš Neđo Kostić. S njime si se sastajala, sebična si mila bila, poljubce si moje krala, iza leđa meni kradom, s njime si se sastajala. A sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada strana. Sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada stranac. Me majka stara, pružali su prst u mene, to je onaj što ga vada, ostavi je mili sine, molila me majka stara. A sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada stranac. Sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada stranac. Kada prođeš pored mene šta na glavu, ali ja tebe i sad volim, ti me dade zaboravu. Kada prođeš pored mene i okrećeš šta na glavu, ali ja tebe i sad volim, ti me dade zaboravu. A sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada stranac. A sad imam od života, prođe mladost i lepota, postao sam jadni samac, a za tebe sada stranac.